doživljena, nadam se i publika, roditelji, rodbina i svi naši prijatelji vašim umećem. A da li znate čiji je ovo stadion? Ne znate? Obično sve znate. Zato ćete sada znati. Ovo je stadion fudbalskog kluba Radnički i pozdravimo ih velikim aplauzom u znak zahvalnosti što su nam omogućili da plešemo na ovako divnom stadionu. Zato sledeću pesmu posvetimo njima.